Poljubac Aleksandre Nikolić i Filipa Cara prokomentarisao i njen bivši dečko Marko Janjušević Janjuš, koji se je šokirao kada je čuo da se Aleks prepustila Caru, kao i da je Dejan Dragojević drugi put doživeo da mu Filip preotme devojku. Majke ti, zajebavaš me da su se ljubili, bože bože, najviše bih voleo da se Aleks i Car venčaju i da im ja budem kum. Samo Maja da bude u zatvoru, osjećam se nebezbedno pored nje, rekao je Janjuš. Pravo da ti kažem, ja znam da Aleks ima 10 srca, 10 ljubavi u sebi. Ona ima ljubavi za svakoga, kroz smeh je pričao Janjušević, koji je potom istakao da ga nije briga za Dejana Dragojevića, ali je konstatovao jedno. Iskreno ti kažem, baš me briga za njega. Mogu samo da dodam da čovjek nema sreće, baš nema sreće, zaključio je Janjuš.